Nedavno je održana redovna sednica, rekli ste ljudima kako ste poslovali, kako su rezultati bili članovima Skupštine i ono što je u celoj priči dominiralo to je da nije bilo sredstava iz budžeta gradske uprave, ne samo vi, većina klubova ne bi mogla da postoji, tako da osim toga eto vi ste krenuli da pojačate budžet i razumeli da ne može samo grad, morat ćemo i mi nešto sami. Jeste, pre svega zahvaljujući razumijevanju lokalne samouprave i gradonačelnika, sport u Pirotu funkcioniše na način koji funkcioniše. Svi su negde u zadovoljni sa svojim pozicijama u ligama. No, nikako to ne bi moglo se ostvariti naravno bez tog budžeta. Nama je to osnovni izvor prihoda, međutim i nedovoljan da bi mogli da ostvarimo još neki veći cilj. Znači što više sredstava imamo, mi funkcionišemo lakše, možemo da ispoštujemo naše igrače, da gledamo da dovedemo još bolji igrače i da to bude sve bolje. Iz tog razloga smo se mi uključili u tu kampanju pronalaženja nekih sponzora. Nije mi želja bila da upoređujem rad vašeg kluba sa radom ili neradom drugih klubova, ali postoje neki detalji koji naprosto treba da se kažu. Vi ste jedan od retkih klubova koji poštuje svoje ljude, koji su udarili temelje. Već nekoliko godina se održava memorijalni turnir koji je u spomen Zvonimira Mirčića i Baneta Ćirića, koji su zaista legende bili u klubu, svako na svoj način. Tako da ćete i ove godine pokazati taj, da tako kažemo, odnos prema istoriji kluba. Tako, to je poštovanje prema Zvonku i Banetu, svi znamo da su oni ljudi osnovali praktično klub. Mislim da nema košarkaš ili neko ko je trenirao da nije prošao Zvonkovu školu, pre toga verovatno i Banetovu, ja nisam imao prilike da radim sa njima, ali sa Zvonkom, prvi košarkaši koraci su moji su bili sa Zvonkom, ali znam i šta je Bane značio za klub, znam i šta je Zvonko značio za klub, tako da smatramo i što još sa Slavišom Svilarovim, pre 3 godine smo razgovarali o tome da pokrenemo to, da se zahvalimo ljudima na taj neki način kao klub, i eto već postaje tradicija, 3. godine zaredom organizujemo taj turnir u njihovu čast. I poslednji detalj, da ljudi koji su izašli iz košarkaškog kluba imaju taj kvalitetan odnos prema matičnom klubu. Tu je Kari Pešić koji pomaže, prisustvovao sam nezvanično na razgovoru gde se očekuje da pomoć koju šalje Oliver Kostić, Lola, stigne ovde. Tako da i to je jedan detalj koji vas razlikuje od drugih. Da, ljudi su privraženi, naročito uspešni koji su izašli iz kluba, nisu zaboravili odakle su pošli. Pre svega, iskoristim priliku da se zahvalimo i Kariju i Loli, Marku, svima koji su uključeni, koji se interesuju za naš rad. Ja znam da oni imaju puno obaveza, da su njihovi klubovi daleko ispred našeg, da praktično nemaju vremena ni za sebe, a uvek nađu vremena da pitaju kako je u klubu. Kad dođu, svako je zainteresovan da zna šta se radi, kako se radi i naravno da na neki način koliko je mogućnosti da pomogne. Bato, za kraj samo da kažemo da ćemo se, tvoj tim putuje za Pleven, što je takođe još jedan dobar primer, to drugi ne rade, a potom sledi turnir, memorijalni turnir ovde, koji ćemo se naravno rado uključiti, sve sa ciljem da Pirot dobije nešto što je tradicija i što ćemo stalno poštovati. Eto, što se tiče turniru Plevenu, mi smo dobili poziv, nisam očekivao da će da nas oni zovu, ali mi zadnjih par godina igramo, znate sami, dosta utakmica sa bugarskim timovima. Oni su prepoznali da smo mi jedan klub, s obzirom da su oni prvoligaši, imaju daleko veći budžet od nas, da smo mi jedan klub koji je sa dosta manjim budžetom, ali može da parira kvalitetno njihovim klubovima koji su daleko iskusniji, imaju već i neke inostrane igrače, tako da onda me je zvao iz Plevena njihov direktor kluba. Iskreno bio sam baš zadovoljan zato što se on setio da pozove Pirot, nama je to velika čast da odemo tamo da gostujemo njima, tako da ćemo odigrati dve kvalitetne utakmice sigurno koje će nam mnogo značiti, a pritom ćemo i vidjeti kako funkcionišu bugarski klubovi. I pripremati se za naš turnir ovde, da vratimo mi gostoprimstvo pošto nam dolazi Jambol i Pravec.